Onaj upali džaba smo kupa se ove sijalce. Već tu, izme govorit. Onaj, šti su? Evo, onaj, doni, ajde, mrkvu iz bašta. A videli se, ljube? Jeste, pa hoću kako da pokažem kako sam očistila. Videli se kako sajdi namučio. Bogate. Hoćeš toga? Hoću.
čime si morao vajit? Neće opet. Da nam ohladim. E, ja ću ovo kasnije na tere ruke da vam pokažem. Šta ću kažem? I nijem sok, nisam hladan, pa da će doći. Nisam, zato što ima leda. Aj, pras. E, čekaj sam da donesem. Što je upjera ovdje? Eto, prženje. Ja sam dao auto da stavi ljudi gume, a začas išao malo ga opao prije toga, pošto sam bio u bašti platnjom. Ona je ovaj... Sad ću za jedno 20 minuta i krenim po njega. Daj mi ono, eno onda aktivniješ ta zahmet, eno tako... Kako je to, šprica žena? Ej, vratila sam se po ovu, ne znam je sam uspominjala. Onaj, ovo su one, znaš ono što sam spominjala, onaj, za prostoriju? Oj. Oj, pečat tajma. He, slušaj, mi smo prvo u galeriju ušle. Kaka pečat? Imao tam naš pricer, imao van, tam. Evo tu stolcu ću naprcat. Tu je samo jedna ti dovoljna, ovaj, pumpica. Šta ti hoćeš od mene? Ima zlatna, boja siva, daj mi tu dekicu, imam i u njoj majice. Kako me? Ovaj... Ja, kroz galeriju kad smo prolazile, probale smo sve moguće parfeme, ono je najbolje, znaš. Nijedan nam ne valja, znaš, pogotovo kad se ono izmiješalo sve. Kasnije kad smo mi sjele, govorimo... A koji je ovo? Jesi to ovaj dobar, ne znamo. Jesi ovaj, ne znamo koji je. Jano, jak. Izmiješalo nam se sve. Na prvu, treba čekaj da se osvrši. Sratle mi ima ko neka francuska, ona, pekara. 5 eura bilo, ono, latte macchiato uzela na mama dvije kafe, 10 eura bilo dvije kafe. I onaj, kako se zove, šta smo, puno ja unutra, pa smo napolje sjeli, nismo imali pojma, mi mislimo pekara. Mi ušlo unutra, hajde, makar nemo da... Jeste još šta, jeste jele šta u toj pekari? Nismo tu, jele smo ovamo, vidiš, malo sad snimala. Ja, nešto ko Meksičku smo jele, ono. Joj, vidim, ja žena jede burrito, on sočan, onako veliki. Ovo je rekao, što ja nisam ni gledala ono šta ima, hajde šta bilo da uzmemo. I ovo sam pokazala, ovu kapicu imam uzela. Ja mislim da ti meni uzela tu kapicu, Stingbar. To je kakav ovako bilo okren crna kapra. Ovo sam vam pokazala, ovu isto od ovog kremu za ruke. Gde ti? Nema šanse da ne osjetiš. A jesi ti prije tog frcala prostorija? Ali vidi, hoću da ti kažem, jesam. A već je mirisala prostorija na to. Ovo mirše na smokve. Kakve smokve baš? Fig. Aha. Onaj... Kako? Kičeva krema za ruke. Fig. A vidiš da piše. Mirše malo na ulja prije što je malo. Tako ne? Prelijepo mirše. I šta je sad ovo? Krema za ruke. Ovo, sad želim prvo kupat, pa onda mrzim. Jako da sam morao u njim. A hoću da kažem koliko ovo dobro mirše da od svih tih parfema, kad smo ušle tam u prodavnicu, ovom sa igračkama. Ja, Jureko, pošao pored mene, tako lijepo. Gledam, jesam li ja, nisam, nije to moj parfem. Ali ovo je čudno. Nemoj plaka, dođi. Hajde, mami. Hajde. Ajde, lupač. Evo ti kapa. Ajde, ajde babi. Toliko sam smijesan s ovom kapom. Ajde, ide. Ovo ja nju moram brezati. I uzela sebi ovu malicu. Ovu bež običnu. A čusti ti bilo u H&M? H&M, ja. I evo i ova bila u H&M-u. Jeste vi nako išli ili Maksu znaš što bel meš? Pa nako, i ona je sve kupla stvari. Kupla sve čizme. Fina je ona. Čizme ona sebi našla, ta je snižena, 5 eura bila ta majica. Nisam. Nako, fina. 5,99. Znala se vidim. Bila 10 eura. A na ovo nije ništa. I to je to, nisam ja ništa više uzela. Nemam šta. Ovo je već te prvo pranje. Ha? Što nisam veće uzela? Nije bilo.
Viče, bre, ma nemoj ja velike majice oblačiti, obuci malu, manju. Još veću. Još veće ome čini. Uglavnom, to je to, nisam ja ništa. Ne da, mama. Ali toliko mi je drago zbog ovog. Jesam se najem. Aha, bolje reći ti i mene. A mogu ti reći, bila i ona dobra. Boga mi, sad kad smo krenule, bila je gotovo zaspala i ona. Ajde. Ovom rukom. Stavi je tu. Meni je teško nju držati, mi smo nju čitav dan. Ajde. Tu. Ajde. Ja upoznala sam, ona, mislim, nismo se upoznali, nismo se predstavile, ona zna kako se ja zovem, curu jednu u Zari. Ona, iz Banovića sam znam da i rekla je da mama nije ne gleda, pozdravio nje. Dobro! Ništa, nama će, znači, sad doći narod u 4. Za pola sata. Već hoće ona da je luda. Ali da mi je prelepo bilo. Zove se meni da pita s kojim igračkama se najviše igra i koji super hero. Rekao, nemam super hero, nikakvi ne igraju s onim igračkama. Ovo moram iznijeti, ovo je prazna balaža. Rekao, ne uzmaj ništa. A ne, da si igraju s njihom djecima, rekao, uzmaj što hoćeš što. Ma idi, peri kućiću. Da. Uglavnom, to je to, baš mi je bilo lijepo, Boga mi, nije bilo ni gužve. Ma prelijepo, eto. A nije bilo danas ni minusa, fino. A što se tiče garderobe i to, to je sve isto. Meni i ona, i Zara, i H&M, sve isto. Ali žena, ne trebaš Zara kupovati. Pa ne kupujem, nisam ne kupila. Samo onako smo ušla da vidimo šta ima. Da, što? Nisam ništa ne kupala. Zara, bojkotim. Prošlo. Ne znam, ja ne mogu ja to sve popamtiti. Gdje ćemo, sine? Hoću da istucam ove, rekao da ne tucam kad narod dođe ja. Mi. Hajde, odaj ja. Ja vas pozdravim. Ja sam malo, nadam se, baš bi volila da bude dobro. Napravit će to moj čovjek, da bude dobro. Danas što sam snimala malo, ja. Najljepše su mi tako. Ovako uvijek stavim nešto preko da ne frca meso sa strane. Ovo meso je mlado, samo malo mu treba. Ajde, ne! Sad ne vrijedi, jel da uzimat trimer i to, ne možeš sad, napadalo je tamo. Ništa. Na proljeće ako bude. Ej, ja nisam ti rekla, jele smo krofne, kaže ona, joj, vidi ona, ono, Royal Donut. Oni tu, ono, kad god su ona jade, to srate, uzmu. Znaš kakve su dobre, dvije nam uzela, mi smo jedva pojele. Donut. Ja čuo Royal Doner, rekao. Doner! Pa ja kažem, evo ja gdje god idem, ja navikla što je sigurno jedno da jedem. Ne. Ja misla Doner jest, ali nema veze. Bilo nam je fino. E sad ću ja ove mrkve, onaj... Eto, gaš. Gasla si. Šta još? Šta je? Moraš te
skuzi. Ajde, ne. Hoćeš meni nju dati, ti se ide raspremi. Samo misla ja ove... Ja moram otići po auto, pa ima! Aj, dajte meni nju, ode ja nju oprat. Kako se ovo zategne ovdje, ne može se tvara. Eto, sutra ćemo zvat za drugu turu. Da samo nas sunt poredat odozme. Jupi još malo bio volka. Sutra nazvem, jel stiglo nisu, pa posto džume odiš.